to tajna, pa ja ne smijem znat, zdravlja vam. Nije tajna, ali priča nije za tebe, pa me poslušaj. Jesmo tiđo. Bili smo kod ođe u Prnjavoru i on nam je dosta tog rekao. Nađo ja ono što se mi podmetnula. Ma nije to istina. Jes tiđo, nego reci šta ti vi bora da nam to uradiš. Ja, pa šta ja nisam. Jednom si stala sa mnom i od kako je moj Amidžić Safet baci oko na te, ja te poštovu po sestru rođenu, a ti tako. Nek ti Allah tiđo plati za svu tvoju zloču i dušmanluke i na ovom i na onom svijetu. Od mene i od moje žene ti halal bilo. Ali dok sam ja živ, u ovu kuću ne moviš je dolaziš, jel ti jasno? Moja tiđo, šta uradi od mene? Patiđa plaće. Bolest materi napravila je ona. Babo, pa mami je bila najbolja prijateljica. Jest, čeri, jest. Halalio sam joj, ali mi više upću ne treba. Prema Safetu se ne mijenjajte, jer on o tom sigurno ništa nije znao. A u selu o ovom ni riječ. Dobro, babo. Samo nek meni mama ozdravi. Draga moja Fatima, šta dolazi iza Ramazana? Bajram. A šta je ono planirano za Bajram? I na kraj pameti mi, pa omerenje ovo šerbe. A koga ćemo mu ja tako ko znam nije li ba ne vidite da u našem u Matinjanima. Stani, sjetila sam se, a iša Asimova. Boga mi, nije ti glava samo za Šamije. Sutra je petak, pa ću ja sa Asimom pobičat. Maj, malo natupi, a ja ću za to vrijeme kod mu kelefe. Kažu da je ona sad oboje. Nas dvoje sutra, pa na dva fronta. Nemoj ti odbi, to ja, a ti malo pogledaj kuću i oko. Ama znam, ima i u mene nešto ispod ove šamije. Kad za teraviju. Thank you.
Safete, dvije kanove. Žena mi je sad uistinu dobro, a to mogu za hvala Allahu i tebe. Ma Allahu, hvala kad joj nađe dermana. Hvala Safete, živ Izrael bio. Pa moja mi Fatima kuka neki dan da ne more stić sve sam. Ava joj je teško, brate mi. Ja. Nego ajde ti odavde moj srta ga, da mi nešto sami potavili. Jest, vala, tvoju Fatimi je zbilja teško. Džaba je. Valja nam umere u žente. Vaka ti je vala. Ja sam u njegovim godinama već bio žen. Vala za ovim kastalo bolji insana nije bio. Malo si ga pričerao sa tete. Moraš li ti nas, moj Safeta, ga ostaviti na miru života ti? I da ti ne okoliša. Jedino tvoja Iša odgovara mogu. Ma šta, Bola, od toliko cura okolima? Ako me i odbiješ, ostavimo što smo i bili. A da ti kažem, nisam ni mislio da je moja Iša za ovdje. A sad vidim da jeste. Drugo, ako je već za udaju, od tvojeg omera bolje gledaju gdje ja ne mi našu. A treba pitati djecu. Ja sam mog omera pitao. Allah mi je svjedok da im želim sve najbolje. Slažem se puna srca, pa šta im dragi Bog da mi. Pa kad ti to misliš, Jusufe? Sad će kraj Ramazana, pa na Bajram ako Bog da. Ovdje se nešto dogovaraju, a ja ništa ne znam. Pesam, peksas. Nek si ti meni prizdravila, Bona. To je najvažnije. Šučur Allah. Ko bi to rekao za Tiču? Krov je spalio, da Bog da. Valjajić, ima se posla. Pa eto, bujrum kad morete. Eto, Allah mani. Imaš Bog me s čerku i po. Nešto razmišljam, kad bi mi bila snaha, što bi bilo faj. A šta znaš, moja Fatima, šta nas ti noća, šta nas ti dan? Eto, Allah mane. Allah mane. Pa dođite sa Asimom. Gdje je korpa? Gdje je korpa?
sam jako s muškom. Šta radiš, Bona? Hajde. Bona, ješa, gdje ti? Jesu živi? Znaš, kad sam te Bona zadnji put vidio? Evo me, Bolan, posle tebe. Šta si navrlo s tolkim pitanjima? I što sam navrlo? Čini mi se da te nisam vidio dvije helte, eto što? Pa jesmo li, Bolan, bili prije tri večeri, na guščici kod Džamala? Ti to računaš? Ona tvoja rodica zasela kraj tebe, pa ni da mrdne da bi ja htio. Oči mi ispale gledajući u tome. Ne krivi, Hajde. Ne griješ tuš. Otkad ona zna za nas. Dobro, de, tako. A ti na lala klip davati Jašaru kod da ti ruke truhle, pa ne mreš sama od tine. Ama šta bolam stalo? Samo dva put. Da ti nisi ljubomora. Pa da nema ništa drugo osim toga. Nisam ljubomora, jo. A što mora on? Pa kad si navalio, evo ti ovaj. Pa prekini ako si muško. Jesam li muško? Jesi, Valar. I to pravo. A što bi odmah, rekao poslije. Dobro, uskoro će svi znati o nama, jel' da? Jes, rekli smo tako, za Hadžijsku Bajrama kupu. Još samo da ti reknem da se sutra sa Omerom ulovi. Zbilja, pa da ću ja dobiti jednog fazana. E, hoćeš, Boga mi, i to najbolje u kolibama, i donjim i gornjim zajedno. Samo šalim se, Bolan. Šala se ti, ne šala. Ja ti sutra u Akšan po Ahmetu poslat fazana. A šta ako ne uloviš? Ko? Ja? Ma ima da ga ulovim, pa makar dođaka išao. Ne znaš ti i mene, a sadna ćeš ako bude. Dobro, de. Sad zbilja da preknimo, pa da zapjevamo s ostalim. Rekao sam da ću ja tebi doći pod penđom. Hajde, sinovi moji, hajde. Proučite bismile i čuvajte se.
Aferi im, vrat. Ma ništa, da ti bio bliže, ti bi ga ubio. A, ma nemoj laga da ti nije drago. Ma jest, ali... Dobro, Boga mi operi. Ti zeca, ja fazana, dosta za danas. Ajmo kući. Znaš šta, Omer? Evo ja tebi dajem zeca, a ti meni fazana, moram. Ma daj, zar neće ulov u istu kuću, u isti lonac? Ama znaš, ovaj... Ma reći ću ti, obećao sam curi jednoj ulovi fazana, ali eto, ne ulovi ga. Ma što ne kažeš? Ako je cura, evo nama. Ti, Omere, kući. Men pošalje Ahmeta i ne pričaj babi ništa ovo. Ma ne veri brigu. Traži. Sluša, ja i ti smo je rani. Nisam te rekao bab kad spustio kravu u djetanju, je li tako? Ni kad ti Amper ispao u bunar. Slušaj mi sad dobro. Ovog fazana odnesi ja iši Asmilu. Izucneš li bilo kome ovo? Babi, Omer, bilo kome. Niješ dobro proći. Čuo sam. Jesam. Mora li se ikad znat ko je cura? Kud ideš? Odmah malo kroz selo da vidim ima li džel ljuščidbe. Pa ma ne ide se na ljuščidbu tako dotira. Šta te briga, džeće? Aj ti, sine, blago majici. Pa ćemo i tebe nama ženit poslije Omera. Ti bi crkla da se ne umješaš. Nek ide, a me interesuje dže. Ma nemojte zbog mene, a oženit bit ćemo uskoro. Brzo će ova trtkati selo i eto me kući. Malo prije prođe Sakir. Boga mi u selu nema ljepšeg momka. Boga mi nemać ne. Trebalo bi se tu malo okrenut. Blago onoj koja ga se dočepa. Puna kuća svega, a momak mlad, lijep kojap. Ih, ma šta me briga, jel bogat ili nije? Ma uzalud vam čežnje. Nijednoj nije pod prozor stao. Tako kažu. Evala, oženi se i Eju Mašć. E neke i bimu vakat. Ostade Rizo Karić bez najbolje kerana. Ne ženi se, a mati mu jedva hoda, a Boga mi mi je žao. I kod nas će šerbe za ramazanski bajram ako Bog da. Jel' tako, Omere? Tvoja se ne poriče, babo. Tako je, babo. Ha se, Omer, oženi ja ću odmah za hađinski. A verim, sine, zapjevaj ti Omeru. Stani plotu da te preskočim. Tako treba, a neko Omer, ja mu mora da i curu izabrat. Pa onda, babo, rec nam, ko će nam biti snaha, da i mi znamo. Stvarno, ko je ta babo? Ma da vam ne dulim, a iša Asmova. Jel vam se sviđa, a?
Šta ti veliš moje sakibe za izbor? Ama čuo ti mene sakibe? Šta si blednuo kod tele u šarena vrata? Ma dobro. Bez belić. Ja. Da mi snaha bude žena koju volim. Da mi brat ljubi ono što meni pripada. Znaš li, babo, šta si uradio? Šta veliš, brate, na babin izbor? Ja. Dobar. Ništa. Smoto, smotan. Jeba se, ne znaš najest kamo sebi tur naću. Da Bog da crko prije nego se oženio. Hoćemo na šarbe kod je ljuba? Neću. Stomak me muči, idi ti. Kud ga spasi kad je propao uled na šodrnjač. Tulu tulavog. Ako se to dogodi meni, ja iši. Ubit ću se. Ubit ću se. Ubit. Allah zabranjuje samoubistvo i ko to uradi, vodit će u džehennem. U džehennemu sam i sad. Sutra ću na rasperišće kod Ejuba. Prečitajim selom i pred tobom, Omere. Dokazat ću da sam brži i bolji i da Iša pripada meni. Nek se braća, babo, nadmeću. Nek se nadmeću. Hoće se ti sakve danas trkati? Šta je tebe, briga, neću. Šta je tebe, bolan sakve? Ma pust me na miru i gledaj svoja posla. Onda ću trčati ja. Smij se ti, smij. Da znaš šta nam spremaju, plakala bi ko kišna godina. Vidi mi Sakiva, kako se samo pretvara. Ajmo, momci, na zavet! Leti se od Bešulije kuće pa dovle. Poravnajte se i kad manjem kreni, ali ne moram bi ko krene prije. Priprema, pozor, sad! Kad me brat pobjedi, nije mi ni žao. Hvala. Šta ti je, jesu ti nešto na mene ljubi? Nijem ništa, ba, pusti me. Vidi mi lijepa djevera. Koga li će mi dove za jetrvu, Allahu dragi? Ma pusti sad i djevera i jetrvu. Ode tebi saki branije se rasperišća. Pa se ti upitaj zašto. Ma stvarno, što li mu je?
Pa i ne pogleda me. Ma sigurno se pretvara šeitan jedan. Ispričat će to on meni večeras. Hej, jeste li završile juftar? Jesmo, babo. Evo, samo da zavijemo kadajf. A što pitaš? Pitam zato što imam jedan razgovor s tobom. Pa da ne kasnimo previše. Pa da nam ti ne pitaš što opet napravo nalet je bilo. Nije ti izaš čeri, nego koliko no ti imaš godina. Sam nije s babo. Majka ti je bila i mlađa kad sam ja oženio. Jel' tako mu kelepa? Imala sam sam 17 godina. Moju ženitbu su govorili moj i njezin babo. Znadeš li ti to? Znam, babo. E pa ja sam nešto uradio slično ovih dana. Ako se ne dopadne, ja sam kriv. Kuća je dobra, a dobar je mladoženje. Ti ćeš biti Jusufova snaha. Eto toliko. E, Sakibe, Sakibe, kako li si ovo izveo? Allahu, dragi, ti si milost. Pa spoj dvoje ljudi koji se vole. Ma idem uzeti abdes pa ću klanjati dva rekjata. Vidi ti mog Sakiba. Šuti, a muti. Sakibi, danas idemo u lov na divlje patke. Ja se ovo sprijem se iti pa da krenimo. Zar da mi je iša bude snaha? E neće, možda mi je 100 puta, brat. Il neće bit mene, il njega, il nije. Allahu, dragi. Uputi me na pravi put. Aisha, moje zlato, moje srce, moja snaho. E to ne mere preko mojih usta, ne mere. Uzmi pušku pa me ubij. Uzmi pušku. Pa kako se tog ne seti? Sutra ulovi tačka. A ne mogu dvojica pored Aisha biti. Niko živ neće posunjeti. Brat brata pa da to bude namjerno. A mrtva usta ne govore. Hajmo se Akibe. Hajte sinovi moji, pazite se i na vakat kući. Olaj manet majko i ne brini. Nije nam prvi put, ali tako sa Akibe. Alaj, maret, majko. Opričali ti ikad Jusufe sa Sakibom? Ma nisam stigao, što pitaš? Pitam što pitam. Nije to više on. Eto što pitam. Eh, vi žene svoje pa svoje. Thank you.
Sad. I nikad. Šta uradi, Sakve? Dalo blesala. Šta uradi? Šta uradi, Sakve? Zehennemu da Bog da gorio, šta uradi? Šta uradi, Sakve? E, baš sam nespretan. Da od tolike njive stanem baš na ova oblič i oklizem se u blato. Vidi kakav sam prljav. Pa dobro je da se živ. Pogodil patko, da se nisam džaba isprlju. Pa pusti sad patko. E, tebe, ko da si ti upao u blato, ne ja. Ma dragi Allah, tebi hvala po hiljadu puta. Što vole si tjede u blato? Možda budiš prljav veliko i ja. Šta veliš? Neću da budem bolji od njega. Pa imat će majka pune ruke posla. A sad kad se ja oženim, a Iša će prat i moje i tvoje. Imam ja puno braći, jel tako? Ja. Tako je. Na žen se vala hiljadu puta. Nek su proklete sve te ture. Roće se i moja suđena kad tad. Čeri, ja neću kako to kolbarke obično radi. Neću krađi, nego pošteno iskuće uz babin i mamin blagoslov. Hoću da se iz moje kuće čuje svirka, ko da je sin. Babo, ja ga volim, a ti si ga izabrao, pa što bi se krala? Jesi li ti ženo ruho spremla za Išu? Jesam. Daću joj onaj dušek novi, pa dva jorgana, četiri jastuka, svu posteljinu novu. Ostalo nek spremi sama. Nemoj da mi se dijete sramoti kad dođe u Jusufovu kuću. Jesi li je sjetovala kako će se ponašat ko mlada? Zna li da zadnja liježe, a prva ustaje? Zna li kako će se uphodit sa svekrom i svekrvom? Zna li... Zna sve i ti se zato ne sekiraj. Ma ne sekiram se ja, već se bojim da o mene galami na nju. Kako ne znaš ovo, kako ne znaš ono, kako i mati nije naučila. Uzmi abdes pa da klanjamo. Nemoj, šćeri, tako. Ona ti je dobra prilika. Majko, ja večeras ne mogu. Dobro, dje. Samo grijehe ne ići. Samo da znaš. Grijehe ovo šta vi činite, pa ja šutim. Dragi Allah, šta mi ovo dat? Gdje sam toliko zgriješila? Djevel je zna smrt, ako šta pomisli. Kad ne mogu za Sakiba, neću ni za Omer. Radije ću se otrovat pa u crnu zemlju. Fin je on.
jer srce neće. Bježi, Bolan. Sad će na teraviju pa ćete vidjeti. Ma ispratio sam ih. Otišli su. Došao sam da se ispričamo ko zreli ljudi. Šta više da pričamo, moj Sakib? Pa vidjel ti šta nas snađa? Nemoj više Boga ti reći, moj Sakibe. Tako je kako je, babina se mora poštovati. Al' Bolan Sakibe... Ne zna se kome je gori. 20 dana ništa, ni tjedem, ni pijem. Al' ništa se tu promijenit ne more. Udaj se za Omera. Rađaj mu djecu. A ja ću ubijeli svijet da vas više ne gledam. Kad ne napravi budalašćinu ulovu, ali neću ti o tom sad. Govori ti šta hoćeš. Ali ja za Omera živa neću. Popću otrov. Halal ti meni, moj Sakibe, sve. Ja tebi halal. Ma znaš li ti išta drugo osim ubit ću se? Ne znam, Sakibe. Ali ja za Omera neću. Rekla sam svoje. I od te namjeri ne odustajem. Jel tako? Tako i nikako drugačije. Onda ćemo skupa pred dragog Allaha. Nekim Bajram osvane tužan. Tako je najpravednije. Nismo mogli zajedno u svatovima. Moremo u dženazi. Pokvarit ćemo im Bajram. Pa nek se Baver pitaju zašto. Sakibe moj, tako ćemo uraditi. Ja ću nabaviti otrov. Sad vjerujem da me stvarno voliš. A koliko ja tebe volim, kad kaže moja nakana da sam neki dan htio Omera ubiti u lovu. Jadna ti sam, ko prokleta, zbog mene da ubiješ, brate. Tako je bilo i kvit. A da bi mi brat ponekad i Fatihu proučio, ovo što ti rekao, molim te neka umre s nama. Ne brini za to. Draga moja Iša, mi se više nećemo viđati. Allah nije dao da se naša ljubav spoji. Ja te molim da mi halališ. Ja tebi halalim sve. I na ovom i na onom svijetu. Primati mi lice. Sakibe, da te baj malo dodirnijem. Ej, šćeri moja, još koji dan pa... Dolaz će vama babu i kad odim. Bil sam ponekad. Ama znam, ali opet, tvoja kuća bit će tamo. Sad ću ovdje prikaza iskočiti. Bolje! Pričaj ti što hoćeš, ali se ja kraj tebe ne bojim. Jest, vala. Ja bi za tebe, Sakiba, pola sela pobiju. Samo ne bi dao da vas kod irni. Hoćeš tako i žen čuvat. Ti sad kad saženiš, bit ćeš njen, a ne naš. Ma ženi ženino, bratu bratovu. Al' nema brata dok ne rodi majka. Znam, bo. Neko ti meni reci, da babo neću. Ti ženiš, a išu. Jest. Pa šta? Kako ti to znaš? Znam. Onda kad si ubio fazana, ti si joj ga poslao. Stid bilo tebe, pa dao Sakibu da to uradi. Stari malahmete, kakvu fazana? Finu. Znaš onda kad si me poslao Sakibu i rekao da pohitim. Ih, ko da ne znaš, al' čeku jedan. Ja. Sjećam se i šta? Ih, pa da me Sakib izmati. Rekao je ako zucnem, bit ću sav šaren od pruta. Slušaj, Ahmete, dobro. Ovo je važno i veoma ozbiljno. Ne ispričaš li bit će po turu, ne moraš ničega Sakiba. Vi samo prijetite. A šta kad ja narastem, a vi ostarite, pa vam počne vraćati, ha? Dobro, šalim se. Al' ti meni sad sve ispričaj, a ja se kunem Allahom da Sakib neće saznat. E dobro, tog fazana si dao
Saki, da ja pošaljem tvojoj Ajiši. Aha, tako. Što tako? Ma ništa, ništa. Sjednite malo, djeco. Gdje si ti sinoć na teraviji, Sakibe? Ma umoran sam bio, babo. Omer se nije umorio, a i on radi. Nismo svi isti. Čekaj malo, Sakibe. Kad ja pitam, tvoje je da odgovaraš. Jesam čuo? Jesam, babo. Kad sam ja tebe zadnji put izudarao? Ne znam. Imao sam 10 godina, išao u Stipne kruške. To je bilo zadnji put. E, hoćemo se sad udarat? Nećemo, ne do Bog. Moramo fino kod dva čovjeka pričat. Pošteno i ljudski. Moramo. Ama šta se s tobom događa, ima evo 20 dana. Hem srdit, hem osoran, hem s nikim ne pričaš, dedera ti svom babi kaži da babo traži lijeka. Ma nije ništa, babo. Snašlo me nešto, ali sad me već prošlo. Od sad ću biti isti onaj. Jel vrijed? Eto vidiš, Fatima, kako se ja i Sakib brzo sporazumijemo. A Ferim Sakibe u redu je. Stani, babo, nije u redu. Ništa nije u redu, ni će biti u redu. Laži je Sakib. Zlo se neko iza svega valja. Ja mislio Sakib ogresu. A ono ti, šta je sa tebi? U čemu je problem? Problem se zove moja ženidba. Pija, a kakve to ima veze sa Sakibom? Nema nikakve, Boga mi. Imajte kakve Sakibe. Slušaj, babo, ti si sa Asimom, a Išu dogovorio za mene. Jesam, pa šta? Ja sa Išom nisam popričao nikad ni dvije riječi, kamo li šta više. Dobro, Bolan, oduži ko te raviju. U čemu je problem? Sakim kradom već godinu dana, Ačko je sa Išom. I oni se voli. Ha? Je li istina, Sakibe? Nije ništa istina. Stani, Sakibe. Hvala Bog, pa sam neoženi trenut sam sve saznao. Gdje ti sjedi, Sakibe? I slušajte i ti i babo. Ispade ti meni, babo. Govori, Bolan, za svaku riječ ti treba dukadat. Evo ovako. Ti ćeš sutra, babo, otići kod Asima i reći mu da je sve isto. Samo se Omer ne ženi sa Išom, nego sa Akim. Još mi, Bolan, samo reci kako ću i selam nazad. Znam ja, Bolan, bolje zborit od tebe. Nego sa Akime, Bolan, velikim te Allahom kunem. Reci je li ovo ovako? Jes, babo. A čekaj sad, a volim tebe, Aisha? Pa, činim se da voli. Voli ili ne voli, nemoj da ti se čini. Voli. Kako ti to umere, Iskobelja? Pa slučajno. I kako sad dalje? Prvo, ne može se sa Akim žen prije tebe. Drugo, šta ću s tobom? Treće, da li sve zna za ovo? Stotinu je tu zavrzlama. Da se vi dogovarajte. A ja odo ruča spremat za ujutru i usput ću vas slušati. To ti je vala i najpametnije. Muške glave ovo trebaju rješavati. Koga ćemo tebi umere umjesto Aiše? A ne znam, babo, zatečen sam s ovim. Znaš li ti, Sakibe, vako neku finu za našeg Omera? Znam, babo, pa eto Hajra, Aišna rodca. Koja Hajra? Pa Hajra, Omera Žepčana. A jes, vala, dobra cura. Šta ti veliš, Omere? Ma slažem se. Samo treba vidjeti curom, jel ona Hazor? E, slušaj me, Omere, Dilbere, haj, željo moja, ti sad ovaj put pritegni opanke i na put. Eto ti sutra teravija, pa bujrum, ja hoću tvoje šerbe za Bajram, planirano je. Šta ti veliš ženo za Hajru, Omerovu? Bog me ništa, fina cura, aj prijatelji su fajn.
A kako to misliš, dva šerbeta? Jes, jes, dobro ste čuli. Dva šerbeta odjednom. Dakle, ovako. Ti, Omere, sutra da popričaj sa Hajrom, a ja i Fatima kod Asma na prijelo i sve je riješeno. Hoće li za Bajram Aisha da se udaje za tebe, Sakibe? Hoće, vala babo, ako hoćeš i večeras. Sa te Allahom kunem, da mi fino kažeš, šta bi bilo da je Omer oženio Aisha? Zaklao sam Allahom i reću ti istinu. Omer se ne bi oženio Aisha, to je sigurno. Kako? Evo ovako, za Bajram ne bi bilo ni mene, ni Aisha. I dogovor je bio čvrst i ne bi odustali. Ali eto, progovorio je Ahmed. Nisam namjerno, Sakibe. Morao sam, Omer me natjerao. Ma ne plaći, dođi da te brat izljubi. Sve bi cure na dunjaluku dao za tebe i Sakiba. A da mu šta bi? Ja bi pušku i pravo na sebe. Sve budala do budale. Još se ti, Ahmete, ubi i onda ja i Fatima i onda Allah i manet porodico Jusufa Kovača. Znaš li ti šta si učinio? Život si Sakibu spasio. E, moja Asme, da mi ne dužimo ovo prelo, nego da pređemo na problem. Ženitba i udaja nikad nisu bili problem. Nisu, kad sve ide kako treba. A što to kod nas nije kako treba? Pa puno toga, moje Asme. Govori, Bolan, ko na trnju sam. Meni je nezgodno počet priču, a moram zbog naše djece. Ako si odustao, ja se ne ljutim. Aisha mi treba, lakše mi. Samo se vi dogovarajte. Srce vam Bajram osvanuta. I velim ti, oni su se šćeli otrovati pred Bajram. Šta veliš? Otrova? A jes moja, Asime. E, Bože, ovo jedno, pa i bez njega da ostane. A kako saznaste? Ahmetu smo dužnici do kraja života. Ma tako ispade. Mukelefa, zovi mi Aishu. Aisha! Čeri, pojde malo vamo. Što je bilo, majko? Šta vam je? Da se nije desilo šta kome? Sakibu, ne do mi Allah, dragi. Omeru. Allahom te velikim kunem, govorim istinu. Hoću, babo. Voliš li ti Sakiba? Otkud ti to, babo? Fino te pitam, voliš li ti Sakiba? Volim, babo. A jesi li se ti šćela udat za Omera? Jes, nisam, babo. Ma ne smijem lagat. I šta naumi? Htjela sam se otrovat, babo. Šta ćemo sad, moj Jusufe? Da se Aisha uda za Bajram za Sakiba. Eto šta ćemo. A Omer, stariji je, sramota je. I to sam riješio. Sutra ću kod Omera Žepčana na prijelo i pitaću za njegovu hajru. Ako ja sve dogovorim, da li se ti slažeš? Čekaj, da ne pravim i drugu grešku u životu. Hoćeš li ti Aisha poza Sakiba? Hoću, babo. Eto ti odgovora, Jusufe. Nego nemoj istu grešku kod Hajri Omerovi napraviti.
Pusti djecu, nek to riješi. Imaš pravo, Asme. Ne veli džaba narod, koga zmija ujede dva put iz jedne rupe, nije do zmije, nego je do njega. Ja ću je sutra u štulk. Ona će pristati sigurno. Omer joj je drag, rekla. Moj Jusufe, vidjel ti šta mi zamalo uradismo? Da Bog da, crko, ko prvi izmisli da se roditelji dogovaraju o djeci i o njihovoj sreći. E, moja Ajša, kad bi mene htio Omer, mojoj sreći ne bi bilo kraj. E, baš fino. Onda hoću što. Kakav bona? Ja sam srijedla. Sad će Omer pod prozor da te zaprosi. Ha? Jadna ti majka. Pa kako bona? Omere, hoću mu stuluk. Ja sam sredla. Ma bit će mu štuluk i to pravi. Sad mogu snaho. Ali nek mi hajra to obeća. Moj Omere, ispuni se i moja želja. A kako ćemo? Kad? Draga si mi. Moj babo i mati su zate. A i tvoji nemaju ništa protiv. Tvog babu Omera moji su pitali jutros. Ja i brat ćemo zajedno za hađijski bajram. Kratko je do bajrama. Valja se spremit, moj Omere. Mama i babo su pristali. A evo ja ću ti u svemu pomoć. A sad me ne zajmer što moram ić. Donos čao svaku večer do bajrama. Aj sad, Allah manet. Allah manet. Neki još hajrom i berčetle. I tebi, moje radice. I Jetrvića, donijela si mi sreću, to ti za života neću zaboraviti. Ti si meni veću, a o tome ćemo pričat kao snahe Jusufa i Fatime, a kao ljube mog Šakiba i tvog Omera. Kako? Kakvu? O ovoj svadbi u Kolibama se pričalo godinama. I nikad se više dva vrata ne oženiše u istom danu. Kosci nikad više ne izađoše na Ahbabski megdan. Utihnu pjesma jedri i zdravih djevojaka seoskih. Nestade sušen žanfezli dinija. Odlepša treperenje kira na mehkoj samiji i prestade odzvanjati kovački bat. I ne ponoviše se nikad godine sloge, ljubavi, komšijskog sklada i brige za svoje bližnje. Nestade Jusufa, Asima, Fatime, Mukelefe. Uz očev i majčin blagoslov, Sakib otiđe da živi kod Aišinih i utoli Asimovu želju za sinom. Asim i Mukelefa živjeli su 10 godina posle udaje Aiše. Asim je, kažu, umro nasmijan i zadovoljan sa životom. Dočekavši unuke, Jusuf je vele umro mlad, sa 55 godina, a Fatima, kažu, od tuge za njim 2 godine kasnije. Nisu dočekali Ahmetovu svadbu koju organizovaše Omer i Sakib. Sakiba u posljednjem ratu raznese granata, a Aišu sa siročićima odvedoše u izbjegličkoj koloni u bijeli svijet. Za Omera se do danas ništa ne zna, a Hajra se razbolila i umrla mlada odmah nakon rata. Šuti mezar je u Kolibama, ali ako malo bolje osluhneš, čućeš zviždanje kose Jašarove, Dervišove, čućeš kako zvoni nakovan Jusufu, čućeš brižni zov majke Fatime, i čućeš kako djeca Aišina i Sakibova grmaje fatihom nad mezarima svojih najdražih.